Rhino. I veliki pozdrav ljudi Black Wolf, ovdje danas snimamo Resident Evil 3. Idemo sad da završimo misiju, to jeste krenuli smo po ulje jedno, ja mislim. Jest, ulje, joj, moram ovdje staviti ovo crijevo. Use, tako. Sad ona gaci vatricu. Ok. I vatra ugašena. Ok. I ovim klipom to pozdravljam brate Roberta, to jeste zadnje, pošto mi je rekao da snimim ovaj klip i ja sa pričom, pa eto brate, eto snimam sada. Ćemo vidimo, hoću li se ukijenjati u gađa, neće, ja sam već milion puta igrao, tako da ne mogu se tako ovako prepasti. Neću ga kupiti, zato što nam to ne treba. Uuu, jebote, ajde kurac. Dobro, ne možeš ti meni ništa. Tup. Kako sam ga rok? Aha. E to ti ono kad se kijenja, ne moreš. E. Aha, evo ga još jedan. Ufati me. Ajde, upiću matru. Pošto su mi da kontrole na ovom laptopu, tako da malo mi je teže onaj ove VASD i onda mi je na X mi je trčanje, ne, na X mi je nišanjenje, a na V mi je onaj trčanje. Ajde, bolam više šta se reši. Vjerujem što ono me ne more prebaciti, upiću matru. Dobar, sad ćemo da on iskijenja. Mada ništa živo ne čujem, ali hajde. To sam smanjio onako da se ne čuje i muzika, moj glas u isto vrijeme. Hajde je bot. Dobra, ajde report. To nam ne treba. Ovdje je remote control, jap. Edo imamo mi koja je šifra danas. Install now, Adravil, aha, znači Adravil ti je šifr, dobro, idemo u kompjuter, security, please enter password, ADRAVILOK, sad se nadam da je to ta šifr, koji jest. Romask, please wait. Eto ga. I otkućano je. Sad idemo po to ulje da bismo završili. To mada vas pol igrice snimamo, ali nema vezi. Ne bi. Aj niste baš mnogo propustili, tako da. Evo ga. You take all additive, ok, sad all additive combine sa ovim običnim, machine oil, i to je to, dobili smo mixed oil, mi smo naš objektiv završili, sad će nas ove napasti zombići, evo i dolaze. Evo ga. Da mi ne mogu nama ništa, imam ja pištolj. Imam ja pištolj. Pa joj vidovi, pa jesi glupa jebot. Nišanje, poing. Aha. Dobar, nema veze, onako njeda nije stigao da ovdje da dođe, ali... Evo ga, ovaj me čopio. Jebo ti sve svoje. Eto ga sad, vidim sad hoću me čopit. Čopim ti mamu. Gdje su svi mrtvi, vidim. Ok, da još jednog ustredim. Dobro, to je to. Nema više nikog tu. Mi smo onako naš dio završili, tako da je to za ovaj klip, do idućeg,
klipa, ljudi, veliki pozdravi, bacite like, share, subscribe, ja sam dio već roknem i da završim, to je to, i to je to ljudi, jebem ti oca, ček, još i ovo da roknem, tako, pička ti mate na smrdnju, pozdrav.